Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL. Mi smo u velikom problemu, kao što vidite mi smo u Minecraftu. Samo gledam kako da pobegnem iz ove proklete pećine. Da me ne dohvate ovi creeperi prokleti, isto prokleti, prokleta pećina, prokleti creeperi. E čekaj, ja mislim da je ovuda. Ok, uspješno smo pobegli iz ove pećine, samo da vidim koliko sam uzeo ovih metala, 18. Ja se nadam da će biti dovoljno, napravio sam i mačeve, ok, znači 20 sam bio uzeo, napravio sam i mačeve i to će nam biti vrlo korisno. E, ja sam samo htio nešto novo, čujem neke zvukove ovde, proklete, ja mislim da je to ona zelena ljiga, ili ti. A, tu smo. Zdravo, brate. Ovo što se rasparča na 100 pihtija, znate šta su pihtije? Ono za slavu, kad ljudi uzimaju jedu, ali ono pihtije skoro se drma. Je čekaj da vidim šta imamo ovdje. Pa ajde da ponesem i ovaj neki pesak i ovo ovdje. Ok, da ne stoji bez veze. I samo da vidim da li imam prostora, nema. Ok, htio sam da se vratim malo napolje. Jer sam primetio onu baštu koju sam pravio. Kako se zove ona bašta, da, ona šećerna trsku. Šećerna trska što će da raste na njoj. Ok, treba da je malo proširim, zato što mi je mala bašta i neću moći mnogo šećerne trske da onda nabavim. A šećerna trska, znači mnogo nam je potrebna, znači mislim količinski nam je mnogo potrebna. I zbog toga imamo veliki problem sa šećernom trskom i morat ćemo da idemo da napravimo malo veću baštu. To sam primijetio vrlo uskoro. E, samo ovako, ajmo gore, da vidimo je li to noć. Mi ćemo uzeti mač u ruke, ne. Vidimo ovdje da je rodila šećerna trska i mnogo smo zadovoljni zbog toga. E, ali ovo što je rodilo, moramo skinuti ovaj gornji kraj. I donji kraj moramo ostaviti skroz ovako kako jeste, zato da bi nam, zato što, šalim se, da bih ponovo rasla trska. I čekaj, samo da vidim, ok, da pokupim sve ovo, moram neke predmete izbaciti ovdje koji mi nisu potrebni. Čekaj, šta ima ovdje, a ovo mi nije potrebno i nije mi potreban ovaj kamen, ok. E, sad ćemo ovako, dođemo unutra i da zasadimo i ovo ovdje što imamo. Samo da vidimo, 28 šećerne trske, mnogo sam zadovoljan, koliko je rodilo. E čekaj, primijetio sam ovdje da sam dva put ponovio. E pa te greške nećemo da dozvolimo. E čekaj, sad ćemo ovo malo da proširimo. Evo ih i krave. Ćao kravo, što radiš? Jesi ti ona iz Imleka? Nisi? Pa što me tako gledaš? Kaže, krava samo mi je koriste i uzimaju mlijeko od mene. E čekaj, ovako, uzet ćemo sekiru i proširit ćemo ovu baštu. Jer nam treba mnogo šećerne trske, zato što šta god budemo pravili, znači trebat će nam i šećera, trebat će nam i šta nam još treba, papir, sveske, knjige, sve živo nam treba. I to moramo praviti u velikim količinama i trebat će nam dosta šećerne trske, tako da ćemo mi proširiti dosta ovu baštu. Pogledaj, uđe ova krava. Da neće nam jedino, čovječe. Neće. Valjda neće, dobra je kravica. I čekaj, samo da im imali drveta. Drveta ja mislim da imam u kući, pošto mi je potrebno još za ogradu. Ajmo malo da požurimo, da vidimo da nema neko u kući, da uzme ja mač u ruke. Ali ne verujem, dan je. Možda su se uselili creeper i nisam odavno bio. Evo ovako, jel ima drveta šta? Drvo, gdje si, molim te, javi se. Drvo neće da se javi. Ok, mi izgleda da nemamo drveta. Ali dobro, uzeli smo nešto metala. Tako da ćemo mi uzeti ovo i ispeći ćemo, koliko nam je potrebno, 3 komada. Da napravimo jednu sekiru, pošto moramo ići u drvo. Mislim u drvo. Nećemo ići pravo u drvo, nego to se kaže kad se ide da se cepaju drva i da se uzimaju drva. Ok, sad čekat ćemo ovdje da vidimo koliko je vremenski potrebno ovo da se ispeče, pa i nije nešto mnogo potrebno.
Uzet ćemo, napravit ćemo metalnu sekiru, pošto s njom možemo brže odraditi neke stvari. Evo ovako. Ovu rudu, mogla sam da stavim ovo da se peče, zašto ne? Ovako, stavit ćemo to tu i ajmo mi napolje, samo da vidim gdje mi je sekire. Pa da li sam normalan? Pa nisam napravio sekiru, a krenuo napolje. Čoveče. Okej. Ajmo, napravili smo i sekiru i možemo idemo da cepamo drva. Čekaj, treba nam nova šuma. Prej se sjećam ovdje da sam... čekaj. Da li ovo da zagradim nekako, pošto možda ako padne noć da mi ulazi kriperi, ali nema veze, neće ništa loše da se desi. Ajmo, ovdje sam sadio ova drva i vidite kako je to korisno kad ste sadili neka drva. Sad imate blizu tu da sečete, ne smijete samo seći drvo klasično i uzimati drvo i posle kukaš, nemam drveta u blizini. Pa normalno da nemaš, kad normalno... sečeš sa nenormalnom sekirom. Ali sam sad ovo zbunio ljude. Čekaj, uzet ćemo ovu sekirče. Drvo do drveta. Okej, ko li ovo zasadio? Stvarno je lud. Pa ko je zasadio? Pa Serbian Gesbiel. Samo da vidim. Ovdje imamo ova goveda. I to ćemo morati skoro, ali nikako da završim onu radionicu. I treba mi dosta šećerne trske. Moram praviti štalu i obor i morat ću da zarobljavam životinje. I to će biti vrlo zanimljivo. Ali dobro. Radimo sve po redosledu, polako, lepo. Snimit ćemo jedno Minecrafta, pa ne znam, nadam se 5000 epizoda. A dobro, šta ima veze? Čekaj, bar nam je zabavno. Minecraft, najpopularnija igrica ovdje u Srbiji. A možda i u okolini, ovdje na Balkanu. Srbija, Hrvatska, Crna Gora, Bosna, čak i neke zemlje blizove, Slovenija. Ima neki dečkić mi se javlja tamo na Facebooku, šalje mi poruke, evo pozdrav za njega. Ja mislim da se zove Vedad, ako nisam zaboravio. On šalje porukice ono kao ekstra si ovo ono snima i tako te fore i ta ludila. Čekaj, samo da vidim koliko sam drveta nakupio, 64. Okej, sad ćemo ovo, a izbacit ćemo ove neke nepotrebne stvari. Šta nam je sad nepotrebno? Sve nam je ovo potrebno. Čekaj, otići ćemo u kuću, da ostavimo ove neke stvari, pošto ubio sam par kripera i dobio sam par koski. A koski isto mogu biti vrlo dobre za... biljke i tako možemo da privučemo ako slučajno naiđe neka živuljka da je privučemo slučajno sa koskom. Pa ajde, odložit ćemo ovdje neke stvarčice sad koje su nam nepotrebne, to ćemo kasnije slagati, ali za sad neka bude ovako. Ovako, napravit ćemo te daske. Samo beše da vidim nešto, samo da vidim. Ne, to su vrata, okej. To sam htio da vidim, pošto će mi trebati ta vrata. A ovako. Mi ćemo složiti ovo. I napravit ćemo dosta ovih drščica. Koje služe za pravljanje ograde. Okej, koliko imamo ograde? 62 komada. Okej, nadam se da je to dovoljno. Nisam mislio baš toliko da raširujem onu njivu. Polako pada i noć. Pa ajde mi ono da požurimo da zagradimo. Pa ne znam da li ćemo stići da stavljamo i pesak i tako te stvari. Ali ne znam koliko bih da proširimo ovako. Bar duplu njivu da uradim. Okej. Tako. Radit ćemo bar duplu njivu. Pošto nam je ova mala. Mislim, ova je mala, ona je tamo ekstra velika. Samo da vidim i stavit ćemo baklje, pošto pada noć, ne bih želao da mi se ovdje kriperi skupljaju, da prave žurke, što se kaže kad mačke nema, miševi kolo vode. Čekaj, a ja sam mačka u ovom slučaju. Sad ima i mačke ovdje, čim stavim ovo, neće oni prilaziti tu i bit će to ekstra.
potrebno i nije mi potrebno ovaj kamen, ok. E, sad ćemo ovako da uđemo unutra i da zasadimo i ovo ovdje što imamo. Samo da vidimo, 28 šećerne trske, mnogo sam zadovoljan koliko je rodilo. E, čekaj, primijetio sam ovdje da sam dva put ponovio. E, pa te greške nećemo da dozvolimo. E, čekaj, sad ćemo ovo malo da proširimo. Evo ih i krave. Ćao kravo, što radiš? Jesi ti ona iz Imleka? Nisi. Pa što me tako gledaš? Kaže, krava samo me koriste i uzimaju mlijeko od mene. E, čekaj, ovako, uzet ćemo sekiru i proširit ćemo ovu baštu. Jer nam treba mnogo šećerne trske, zato što šta god...